izjavu nešto da su njegovi slogani nešto mene pljuvali, sa nekog kao kopila, ne znam šta je bilo u Dame. pitanju, ovaj, pošto sam rađena na Ambrečno, da, i imam slobodno da rađena na Ambrečno. A što ti uloži? Pa ne, mislim, ne znam zašto sam ja kopila, a on nije, i on je rođen van Ambrečno, ne znam kako to veze, što nisu u braku. Ima veze sve. I ovaj, onda on dao izjavu neku, ovaj, Moju dao majku kao svi to da, tako što zezali. ja, jako cenim, Moju zaista, majku ne su znam šta zezali ja. Isto to tako kopili. Ma ne, mene niko jako čuo, niko ružno, nije zezal, pa, što... Jako ružno. A mene nije, pa šta, nisu venčani, pa šta, kopila sam. Ja sam se zezala sa Slobodan, kad mi kući nešto... Neko je, nešto bilo na TV-u i rekli su nešto američka stanja, neki film. I u tom trenutku tako neko dete zezi kopila i kažem zvonila, pa i mi smo rekao kopila. Ono filmu čitam, piše kopila, rekao, evo vi, ne, ti ja sam rekao kopila.